Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo jedan veoma zanimljiv zadatak gde ćemo upotrebljavati funkcionalne jednačine i kompoziciju funkcija. Dakle, imamo da je g od x minus 2 jednako 2x plus 1, g od f od x plus 2 jednako 2x minus 15 i h od x je f od g od x. Potrebno je da nađemo koliko je to h od x. Ajmo prvo se pozabavimo o jednačinom broj 1. Znači imamo da je g od x minus 2 jednako 2x plus 1. Ono što mi želimo ovde da uradimo je da uvedemo smenu da ovo što u zagradi kao argument funkcije g ne bude x minus 2, ne bude tako komplikovano, nego da bude samo jedno slovo. Tako da ću tu komplikaciju, ovo x minus 2, da uvedem smenu da je ona neko jedno jedino slovo. Ajmo sad da vidimo iz ove smene čemu je jednako x. Mogu ovo minus 2 da prebacim sa desne strane i to će postati plus 2, dakle x će biti jednako t plus 2. I sad menjamo ovde. Dakle, imat ćemo g od, umesto pišem x minus 2, ja ću pisati t. Pošto smo uveli tu smenu, treba da bude jednako 2 puta, umesto ovog x ovde da pišem, ja sam dobio da x t plus 2, znači pisat ću ovako u zagradi t plus 2 i plus 1. Odnosno g od t će biti jednako, množimo sa dvojkom t, to će biti 2t, množimo sa dvojkom ovu dvojku, 2 puta 2 je plus 4 i plus 1 ovo prepišemo, odnosno to će biti jednako 2t plus 5. Imamo znači da je g od t jednako 2t plus 5, više nam slovo t ne treba u ovom razmatranju, možemo da vratimo na slovo x, znači svuda ovde u ovom posljednjem redu umjesto pišem slovo t, pisat ću slovo x i dobit ćemo da je g od x jednako 2x plus 5. Ajmo sada to da iskoristimo za ovu kompoziciju funkcija, znači imamo da je g od f od x plus 2 jednako 2x minus 15. Znači sad to koristimo, imat ćemo da je g od f od x plus 2 jednako, sa druge strane, vidite ako smo ovde u argumentu imali x, to je bilo jednako 2 puta taj argument, pa plus 5. Što znači da će ovde g od f od x plus 2 biti jednako 2 puta taj argument, znači kao ovde što smo imali, znači 2 puta taj argument, međutim ovde nam je taj argument f od x plus 2, znači bit će 2 od f od x plus 2 i plus ova petica. A to po tekstu ovom sa druge strane treba da bude jednako 2x minus 15. I sad to rešavamo, znači sa jedne strane će to biti jednako 2 puta f od x je 2f od x, množimo dvojku s ovom dvojkom, 2 puta 2 je 4, znači plus 4 plus 5, treba da bude jednako 2x minus 15, odnosno 2f od x plus 4 plus 5, to je plus 9, treba da bude jednako 2x minus 15, odnosno 2f f od x treba da bude jednako 2x minus 15 minus 9, ovu plus 9 smo prebacili sa desne strane, 2f od x treba da bude jednako 2x minus 15 minus 9 je minus 24, podelimo celu jednačinu sa 2, ova dvojka kod f od x da nam nestane, znači f od x će biti jednako, ovu dvojku kad podelim sa 2 dobije se 1, nema potrebe tu jedinicu da pišem, i ovo 24 kad podelimo sa 2 dobijemo 12. Dakle, dobili smo da je f od x jednako x minus 12, imamo da je g od x jednako 2x plus 5, nas zanima njihova kompozicija, znači ovo h od x je kompozicija tih funkcija f od g od x, znači to će biti jednako f od, umesto ovog g od x ovde ja ću pisati to g od x što smo dobili, znači dobili smo da je g od x 2x plus 5, to imamo po tekstu zadatka, a to je dalje jednako, pazite sad, kad smo imali funkciju f od x, kad je meni ovde bilo x, ja sam to rešavao da je jednako to što je bilo u zagradi, to x minus 12, što znači da će meni ovo ovde biti jednako, bukvalno umesto ovog x-a, ja pišem sve ovo što se nalazilo u zagradi, znači to je 2x plus 5 i ovo minus 12. Drugim rečima, to će biti jednako 2x plus 5 minus 12, a to je jednako 2x plus 5 minus 12 je minus 7. Dakle, dobijemo da je ta kompozicija funkcija, odnosno to h od x jednako 2x minus 7. Da vidimo koji odgovor zaokružujemo. Zaokružujemo kao tačan odgovor po da h od x jednako 2x minus 7. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.